Minecraft mi je zalogovo. Ok, ćao ljudi. Druga epizoda tu. Znači, trenutno dok imamo vremena i dok je raspuste, ići će po 2 epizode dnevno. A inače, ovako dok je škola i to, vjerovatno će ići po 1 epizoda dnevno. Mi smo i sredili neke stvari, znači to je ona kućica koju sam ja počeo u prošloj epizodi, vidite. Ulazi te stvari i dala unutra. Ja bi živio van. Gdje? Zašto je on unišao na server? Ozgi, nemoj. Sam malo. To je inače Zi, ako gledate Skyliona, on je njegov brat, ali snima s njim. Hej, gdje traš? A ne unlock. Door. Znam. Ne, samo ćemo jeti moći, pošto ćete smodifi, eto. Pokušaj. Možeš, okej. A kako ti dodaš sam jednog playera da može otvoriti? Ovako. Tako kako piše u chatu, smodifi njegovo ime i klikneš na to što hoćeš reći. Gdje je tvoj nik? Gdje moj šta? Gdje ti je pet? Pet. A on treba vam neće biti. Evo ga kraj mene. Ako nije problem, ja ću vam živjet. Ne, kad je da živimo u istoj kući, ako već snimamo zajedno. U istoj. Da! Mogu idem napred kuć tamo. Nemoj. Gdje sam pogledaj kako je epic. Neću. O, skeleton, daj mi pare tvoje. Radim novci skeleton. Zezom se ubijem skeletonom i onaj serverman da pare. Što ovo drvo vam leti? Hajmo, hamde. Nismo nubovi. Nisam ga ja kopao. Jesi, otkud ti brč. Pa Što to kad... kad smo samo na početku kopali. Ovdje ja probam naći put unutra, tu. Okej. On mi neće trebao biti. Gdje je zgoto? A da, tačno je vam. U ovoj cave bi ja živio. Nekad da živimo zajedno. Poslije ako nam fali prostora, tu ćemo se preseliti ja i ti. A da napravim vam onaj sobu za čestove. Pa to može. Ali u onoj kući živimo inače. Jedni problem je da je premalo ta druga kuća naš. Pa dobro, stavljat ćemo mi, pravit ćemo još kuća i svega. Ovo sa strane ostaje baš cool, ne izgleda. Koje? Ovo tu mislim, ovakove zidove ovo. A to? Da. Šta je soba bez crafting table? Okay. Jesi ti sad napravio pickaxe? Jesam. Okay. Ovdje nam malo senda. Što se dere? Govnitina? Zombi me napadaju, svašta. Pa imaš... U gold armoru zombi. O, to je onda nešto cool. Ako za ovog ne dobijem 100 maraka, ubit ću se odmah. On dobije boots. Boots.
zlatne. Enchanta nail. Pazi, ganjaju ti još 2 zombija. Ajmo pomoći. Nije ovo. Koliko imam para sad je? 194. Ovo pa dosta. A do ovog još ide li 194 ili ti ili Nik je ga ubio. Ko? Ja ću raditi na jednom projektu dok ti manjvaš, može li? Ja ne majnujem, ja ću sad ići van da drva. Ok, drva i onda odi malo manjvaj, pošto ti nam treba ti orova. Pa nek, to nije zanimljivo za gledat majnovanje. Malo predosadno. O, doj, zombi. Zombi, vani. O, i umru. Ja ću ubiti Zija. Otkud njemu uopšte IP od servera? Kad našao na internetu. A to- A hoćemo staviti IP adresu u deskripciji? Ne. Ne, nekoliko epizoda, za neki specijal ćemo staviti. Zime nervira. Ja ću da ću ga ubiti. Što živiš sa mnom ući. Ajde, pomogao sam ti. Šta je bilo? Šta je to sad bilo? Nešto sa sajtom izgleda? Da, to ja tebe pitam. Oh shit. Šta je? Sam malo, skeletona koji ćete ubiti. Šele lage. Evo pravim ulaz u... Evo ja pravim ulaz. Tvoj najveći neprijatelj je upravo došao kod kuće. Može. Zaklaću ga, zašto si ga teleportirao? Govori. Zato što bi me očito ne bilo. Ubi govno, ubi. Nema. Batman. A brata imena mu, a u stvari je Spidermana ima. Pretpostavljam da hoće da snima, čim mi daje iteme. Zašto on baca iteme? Zi je upravo umro. I ja. Pa to nije baš dobro. A se pomiješaju i temi, materimi. Da, pomiješali su se vjerovatno. I da, Zi je sve pokupio naravno. A neka ima većinu stvari. Svoje. Sad nema to što bude. Okej. Nema muzike krenu. A kome? A, Što? Ajme makni Nika, eto.
Moramo postaviti neki zid. Malo će deblji biti zid. Makar ako grifuju da se nagrifuju. Recimo da... Recimo neka... Evo tako. Neka se makne. Okej. Samo malo. Zid! Jel si imao 4 vul? Onaj zid ti vode, da. Zid! Kad ti kaže nemoj nam davati teme, nemoj. Recimo da me ne nervira, inače neće nikako snimati. Halko, imaš ti slime ball? Imam. Pa gdje napravili? Evo ti 2, naprav. Imaš li string? Ne imam ništa. Zid nemoj biti dosadan. Zombiji, stari zombiji. No ja ću ispeći ovaj iron što smo našli. Naš. Ja ću oko ovaj baby zombie, jer on ide za mnom. Treba ga level up attacks. Onda je jako napravio axe, umjesto sworda. Okej. Pošto oni više napadaju nego mačevi i sam si MMO. Nemam. Nemam stvari. Mogu ti... Napravi ja. Onda bi je pot... Imam jedino drvo, ako hoćeš drveno. Nisam safe, kupio sam se 10. Nešto se desilo. I mogli bi završiti epizodu. Što mi se čini da je jako dugo snimamo. Hoćemo završiti epizodu. Meni se čini da je jako dugo snimamo. Okej, njemu nešto nije okej sa internetom. Šta ti je sa internetom? Ali ako si gladan nešto pojedi da vide ljudi animated player mod. Ok ljudi, ja ću vam pokazati. Završit ću epizodu ja. Ako tebi preko. Evo ljudi, gledajte kako izgleda kada nešto jedete s ovim modom, to mi je najdraže. Ups, vidite, kako cool. Njom. Ne mogu više. To bi bilo to znači za ovu epizodu, vidimo se sutra valjda. Ne vidimo se, mislim, vjerovatno vi ćete gledati ove epizode. Mi ćemo igrati. Ćao!